Dobar dan, gledate Odgovor. Moje ime je Suzana Trninić. Pre dva meseca stupio je na snagu izmenjeni zakon o bezbednosti saobraćaja. Izazvan je statistikom koja pokazuje da je od 2014. zabrinjavajuće porastao broj nastradalih u saobraćajnim nesrećama. Prošle godine poginulo je oko 290 ljudi. Dakle, izmenili smo zakon, da li smo time sve probleme rešili? Šta su problemi koje zakon, kakav god daje, ne rešava? To su neke od pitanja za Odgovor danas. Sa nama su gospodin Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Dobar dan. Dobrodošli. Načelnik Uprave saobraćajne policije MUP-a, Nebojša Arsov, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste ovde. I sa nama je dr. Vladimir Jevđić, stručnjak za bezbednost motociklista i sudski veštak, ako sam ja dobro razumela. Između ostalog. Između ostalog, da se i time bavite. Dakle, ja bih vas zamolila pre nego što krenemo da razgovaramo o onome što nam je tema, da pogledate prilog koji smo uradili. Dakle, izašli smo na ulicu da pitamo vozače šta znaju o tome, šta su im obaveze po novom zakonu, a šta su rekli, zabeležio je Aleksa Tešić. Pogledajmo. Jeste li upoznati sa izmenama u novom zakonu o saobraćaju? Slabo, kaj. Znate li koje je novo ograničenje na autoputu? 30 km da bude, a se pokupe sve rupe. Da bi pokupe rupe i ne pravilno zastave, nema ništa od toga. Sve oni to prave da bi uzeli sto više para, a ne primenjuju. Standardno, selektivno. Jel mislite da su neke odredbe možda striktnije ili rigoroznije nego pre? Pa, znate šta, treba da budu još rigoroznije kakve se zašle. Potpuno se slažem sa ovim. Ne znam zakon iz koje su izvinjeni zakon. Znate da se na autoputu sada možete voziti 130, mislim, nekada 120. Ne znam, 120, bilo je uvijek dozvoljeno 120 na autoputu. A ovaj deda stari je to odavno rekao da je to teška glupost. Čovjek je kupio Mercedes da bi mogo da stigne pre. On ga ograničava sa Fićom neka našli da sigurno. Jeste li probali 130 na autoputu? Ja sam išao i 170. Jesu vas presali? Ne, nisam sad. Ne, sad me umori više da gledam na kazaljku da ne prekoračim. Jeste li susretali saobraćajce na autoputu dok ste... Nisam sa zakonom, nemam problema. Pa sad znam, ove kazne, ove za pojas i tako to. Što je da sad bilo 5000, sad je 10. Malo je to poskupo za naše standarde. Jeste li vozili 130 na autoputu? Jesam, ali ne sada ovim. Dok sam bio mlađi i dok je bio mlađi auto. Znam da mlađe ljudi imaju brza kola, ali se kao za mene ne. Evo vas da pitam, gospodine Arsov, dakle, videli ste ovaj prilog, dakle, da ste slučajno vi umjesto kolege Tešića bili pored svih ovih ljudi, šta biste im rekli, jeste li primetili ovaj, da li poštuju sve zakonom propisane obaveze dok sedu u automobilu i čekaju da krenu da se završi crveno? Očigledno može da se vidi da nekoliko vozača i automobila i teretnih vozila nisu koristili sigurnosne pojaseve, tako da to može na prvu da se primeti. To je znači 30.000? 30.000 dinara? Svako po 10.000 dinara, ukoliko plati u roku od 8 dana, to je 5.000 dinara. Jedan gospodin je rekao, kod ima stariji automobil, trebalo bi proveriti ispravnost takvog automobila. Nadam se da ljudi održavaju svoje vozila, tako da... Je li vas ohrabruje uopšte sve ovo što ste mogli da čujete? Uključujući i starost automobila koje mi imamo na ulicama, uključujući i stavove. Dakle, gospođa koja nema vezan pojas, ali on ima stav da treba da budu rigoroznije kazne. Gospodin, čiji suvozač nema pojas vezan, se žali da su visoke kazne. Dakle, mi znamo šta su nam prava, vrlo dobro znamo, ali imam utisak da se obavezama uopšte ne bavimo. Je li ja grešim? Pa, ako pitate ljude da li su za bezbedni saobraćaj, svi će reći jesu. Da li biste volili da se smanji broj poginulih? Da. Da li biste volili da se uspostavi neki red? Da. Ali, ajde vi vežite pojas. Pa zašto baš ja da ga vežem? Ajde vi nemojte da parkirate na travu, nego ga parkirajte normalno. Izvinite li, ja nemam gde da parkiram. Dakle, mi smo svi za red, svi smo da se smanji broj mrtvih, ali ako moguće da to ne ide preko naših leđa, dakle da mi možemo shodno našim navikama da vozimo brže tamo gde smatramo da treba brže, da ne vežemo pojas, da uđemo u suprotan smer, ali za sve ostale, dakle, osim za nas, pravila treba da važe.
Negde, kada gledate to sa strane struke i kada gledate ovako, ovo ume čak da bude i zanimljivo kada gledate negde i šaljivo. Međutim, prošle godine sam lično bio na 22 smrtne nesgode. I kada bi svako od ovih vozača došao u urgentni centar ili došao direktno na uviđaj, verujte da uopšte ne bi bilo ni smešno i svi bi zanemeli. Dakle, suština je da su saobraćajne nezgode negde posle malignih bolesti u Srbiji drugi finansijer pogrebne industrije ove zemlje. Nas je nešto više od 6,5 miliona. Godišnje nam pogine negde oko 579 ljudi je poginulo... Da, vi ste mi ispravili, dakle, da. Ne 290, 579 prošle ljudi godine. U prošle godine. Kada je reč o onoj najugroženijoj kategoriji, a to su motociklisti, imamo 352 poginulih za 5 godina, imamo skoro 10.000 povređenih. Dakle, osnovno pitanje je da li smo mi nacija koja sme sebi da dozvoli ovakav odliv, pre svega mladih ljudi, i da li nam je to uopšte smešno? I ovo što je kolega Okanović rekao, da, mi smo svi negde za neku, čini mi se, selektivnu primenu. Svako drugi da može da nešto primeni, a kada smo mi u pitanju, ok, i kada koristimo mobilni telefon u vožnji, ok, i kada ne vežemo pojas, to su sve negde sitne stvari. Međutim, kada se desi saobraćajna nezgoda i opasna situacija, onda negde svi su drugi krivi, samo mi nismo. Ali sad sve ove stvari o kojima govorimo, dakle, da li njih možemo da rešimo samo izmenama zakona? Svakako da ne. Zakon je A4 papir na kojem nešto piše i nije suština u zakonu, nego suština u njegovom sprovođenju. A suština je i u medijskom delovanju, odnosno da se ne lažemo. Dakle, izmenjen je zakon 3. aprila. Rezultati te izmene su fenomenalni. Imamo 35% manje stradalih u prethodna dva meseca u odnosu na april i maj 2017. godine. Ali zašto? Zbog toga što su se ljudi uplašili, zbog toga što je policija počela poštenu kontrolu, zbog toga što prekršeni sudovi postupaju sa nasilnicima u saobraćaju po skraćenom postupku i odmah šalju u zatvor, ali to je neki efekat koji nije dugoročan. Dakle, istopit će se, nećemo se vratiti na staro, ali će se ovi sjajni rezultati istopiti, bit će bolje nego što je bilo, ali gledajte, šta je suština priča? Opet se vraćamo na vozače koji su anketirani. Dakle, zakon može da promeni vaše ponašanje, ali će vaši stavovi ostati isti. Dakle, i dalje, onaj ko sedne pozadi i ne veže pojas, smatra da je to u redu. Može će ga sad vezati jer se malo uplašio kazne ili policajca, ali on i dalje u sebi misli da je to punjenje budžeta, da je to maltretiranje, da taj pojas ničemu ne služi, a zakon to neće promeniti. Promenit će ono što u zakonu piše, a to je da treba raditi na obrazovanju, treba raditi na vaspitanju i moram da pomenem nešto što je možda još važnije od zakona, a to je strategija bezbednosti saobraćaja koju je vlada ove države usvojila 2015. godine i gde su se vrlo jasno opredelili naši strateški ciljevi. Dakle, mi smo kao država okrenuli brod na pravi kurs, znači zauzeli smo dobar kurs, krenuli smo tim kursom, a cilj nam je 2020. godine upola manje poginulih, ni jedno jedino poginulo dete, upola manje teško povređenih. Da bismo dostigli taj cilj, mora da se radi. Dakle, ne samo da se pišu zakoni, ne samo da policija, vrlo važna stvar, ajde da se ne lažemo, 95% rezultata u oblasti bezbednosti jeste rad saobraćajne policije, ali ne može sve da počiva samo na radu saobraćajne policije, pobogu. Dakle, moraju mnogi drugi subjekti da rade. Tu su opštine, tu su neka ministarstva, tu su škole, vrtići, tu su mediji. Dakle, svi moramo da radimo na tome. Saobraćajna policija ima svoj delokrug posla, dakle, oni se bave represijom, ali mnogo je toga u edukaciji, mnogo je toga u putevima, mnogo je toga u ispravnosti vozila i tako dalje. Da, ali kažu, dakle, da smo mi takav narod, dakle, dok nas ne lupite po džepu, ništa ne daje nikakve rezultate. Ja mislim da smo mi odličan narod. Ne treba nas kvalifikovati, čini mi se, na taj način. Mi konstantno negde o sebi govorimo negativno. Mislim da smo dali gomilu ljudi u svetu koji su se pokazali i dokazali. Suština je, ako nekoga kaznite, recimo, za kacigu 5 puta, a pritom mu niste objasnili zašto ste ga kaznili, kakav je efekat zaštitne kacige na njegovu bezbednost. Vi ste imali prošle godine u 69% slučajeva, odnosno 59% slučajeva vozače mopeda koji su učestvovali u nezgodama sa poginulim, a da nisu imali zaštitnu kacigu. Dakle, moramo nekome objasniti koliko je to znači. A ko mi? Vi govorite moramo. Evo vam, krenite prvo od obrazovanja, od najranijih dana, od preškolskih. Krenite od škole.
krenite od autoškole. Mi sve nekako preskačemo ili negde parcijalno nam se to provuče. Vi sada u autoškoli, znate, vi možete dati nekom znanje ako imate šta da mu date u toj autoškoli. Vi za motociklu, evo vam primer klasičan, dođete, sada imate, motoindustrija je otišla jako daleko. Imate motocikl sada koji legalno i legitimno možete da kupite, koji ide 400 km na čas. I vi dođete u autoškolu, ajde uradi osmicu, prva, druga, izvozate neke časove i neko vam da neku plastiku na kojoj piše da ste vi prošli edukaciju i obuku i da ste bezbedan vozač. Ne, vi niste ni izbliza bezbedan vozač. Dakle, moramo menjati sistem i moramo se nekako uhvatiti taj korak sa razvijenim svetom, gde je u poslednjih, recimo, decenije je za skoro upola smanjen broj poginulih motociklista, a povećan broj registrovanih motocikla. A jel pratite vi to u MUP-u? Kad je u pitanju Ministarstva unutrašnjih poslova, mi svakako s jedne strane radimo na represiji, a s druge strane radimo i na edukaciji. Ministarstvo unutrašnjih poslova drži nastavu deci u prvom razredu, u četvrtom i šestom razredu osnovne škole. Trenutno je aktualna kampanja Put i ja koju sprovodimo u trećem razredu osnovne škole. U svakom slučaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova ne radi samo represiju. Mislimo da sa određenom kategorijom učesnika u saobraćaju možemo edukacijom da postignemo. Kad su pitanje autoškole, takođe, samo ne mogu da se složim da autoškola treba da obučava nekog da vozi 400 na sat. Postoji program i teoretske obuke i praktične obuke i mislim da je taj nivo obuke za motocikliste znatno, znatno unapređen nego što je to bio pre 5 ili 6 godina. U svakom slučaju, edukacija svakako kod određenih kategorija, pre svega mlađih kategorija, značajno ima efekta. Samo da kažem da svake godine radimo i edukaciju završnih razreda srednje škole, držimo nastavu svim maturantima u Srbiji, prikazujemo određene spotove i filmove, a sve u cilju kako bi promenili njihovu svest, a posle toga opet represijom, dan kada slave svoje završne večeri, kontrolišemo da ne voze pod uticajem alkohola ili bez dozvole ili sa problem vozačkom dozvolom. Mene zanima, vi ste rekli sada kako autoškola nije tu da nauči nekog motociklistu da vozi 400 na sat. Ja kad sam polagao, došao je motociklista da polaže, položio je i otišao svojim motociklom. Da li je to u redu? Kada smo rekli 400 na sat, ja sam samo dao primer da motoindustrija dokle je došla, dakle sa kakvim motociklima... Da, razumijem ja vas. Dakle, vi idete u autoškolu i polažete. U autoškoli izgleda svejedno da li si položio za skuter, ili za ovu mašinu o kojoj govori... Imate kategorije A1, A2, A kategoriju i ne mogu se složiti da može neko da dođe svojim motorom, da polaže i da ode svakako... Na moje oči sam vidio. Čovek video. Na moje oči. Takva autoškola... Pre 5 godina sam polagao. Dobro, vi kažete pre 5 godina. Ja malo pre sam rekao, novi sistem obuku u autoškolama je krenuo od 2013. godine. Pre toga nije ni postojala obuka za A kategoriju u autoškolama, već se kandidati sami obučavali i samo dolazili da polažu vozački ispit. Od 2013. godine to je promenjeno i sada postoji obuka i za A kategoriju i za A1 i A2, isto kao što postoji i za B, C ili D kategoriju. Hteo je neko još pitanje ili da nas... Ja sam prisustvovala da dođu ljudi da polažu vožnju automobila svojim autom i onda da se vrate njim. Pa, svi ste nešto čuli i videli, ali dajte nam neki konkretan podatak. Znači, imate podatke, videli smo svi... Pa smo trebali da ih snimimo, šta? Ne razumijem. Ne, trebate, što niste tada prijavili. Znači, najlakše reći, mi smo videli, ali nemate konkretno. Znači, videli smo i možda da neko vozi avion bez dozvole, ali nemamo dokaza. Ali kome da prijavim ako je policija tu već? Suština svega ovoga je, dakle, da mi treba samo da prebacimo negde fokus sa nekih opštih mesta, dakle, da pokušamo da neke stvari popravimo, konkretno što se tiče bezbednosti motociklista. Ajmo, šta su opšta mesta, a šta su neke stvari? Dakle, opšta mesta, dakle, definitivno, po mom stručnom mišljenju, dakle, ograđujem se ovde, dosta više treba prosvetiti prostora, znači zaštitne opreme.
Dakle, treba unaprediti definitivno sistem treninga. Prošle godine u Italiji vam je 3200 mladih motociklista, dakle država subvencioniše te projekte koji dolaze i na dopunske treninge, bezbedne vožnje i tako dalje. Dakle, postoji puno prostora gde može da se to unapredi. Ne kažem da je ovo loše, ali jednostavno mi moramo porastom broja motocikala unaprediti i edukaciju. Da, koliko ja razumem, to je, ako je potrebna neka dodatna veština kad je reč o vožnji, da li su motocikli ili automobili, dakle onda ljudi odlaze u privatno pa to plaćaju, ako je potrebno da se obuče dodatno, jel to može da bude prepušteno samo dobroj volji, ako imamo tu statistiku od malo pre tih 579 ljudi stradalih u prošloj godini? U pitanju obuka kandidata, ona se sprovodi u autoškolama. Svako ko ispuni uslove i položi vozački ispit, teorijski i praktični, dobije vozačku dozvolu i pri tome dobije probnu vozačku dozvolu. Mi smo svesni da vozači kada polože nisu najsigurniji i samostalni, zbog toga i postoji probna vozačka dozvola koja izmenom zakona će biti do 21. godine, odnosno dve godine će biti za ostale kandidate, hoćeći vozače. Uvedene su neke restriktivne mere, da ne mogu da voze od 11 uveče do 6 ujutro, da ne mogu da voze vozila jači od 80 kW, da ne mogu da koriste mobilni telefon, da ne mogu da prekorače 90% od ograničenja brzine. Za te vozače postoje određene ograničenja s obzirom da oni još uvijek nisu dovoljno sigurni i samostalni u saobraćaju. Taj zakon kaže, te pooštrene mere, dakle, ne mogu da voze automobile jače snage dok ne steknu spretnost i iskustvo. Dakle, to će da procenjuje stručnjak. Ono što mene sad zanima, a ko procenjuje ko je stručnjak? Dakle, ko je stručnjak koji procenjuje da li su oni sada stekli to iskustvo i da li su spremni da sednu? Pa oni na vozačkom ispitu imate komisiju pred kojim oni i polažu. Ukoliko ne naprave greške prilikom praktičnog ispita, oni su položili. Znači, to se sve procenjuje kada ste kandidat za dobijanje vozačke dozvole. Tako, kada polaže na vozačkom ispitu. Malo pre ste, Damire, dok smo razgovarali, pomenuli, pričali smo o zakonu i da li sad sve zakon može da reši mitove i stvarnost. Ajde, prođemo malo kroz te mitove. Šta su mitovi, a šta ne? Mit broj 1. Kazne služe samo za punjenje budžeta i policija kad izađe na teren i sudovi kad sude, to rade samo da bi se punio budžet. Ajmo se zaustavimo. Jel naplaćujete samo da biste napunili budžet? Redom zaustavljate periodično? Svakako da ne. Pa nisam ni mislila da ćete da kažete da, ali sam morala da vas pitam. Sankcionišemo one vozače koji su u prekršaju i kako bi samo bila veća bezbednost saobraćaja. Troškovi koji nastaju od saobraćajnih nezgoda, od poginulih i povređenih, daleko premašaju novčanu vrednost koji u budžet se slije od novčanih kazni. U svakom slučaju, Ministarstvo unutrašnjih poslova i radi edukaciju i kampanju sve u cilju kako bi smanjili broj stradalih na našim putevima. S obzirom da u pojedinim slučajima je represija jedini način. Mi imamo slučaj kad je izašao izmjene i dopune zakona 3. aprila da se mnogo više vozača je koristilo sigurnosni pojas. Saobraćajna policija... Mi smo ovo snimili u četvrtak. Kako je radila u aprilu prošle godine, radi u aprilu ili maju ove godine. S obzirom da je u medijima bio dosta priča o zakonu i polako ta priča sve manje i manja, osetno je primetno da broj saobraćajnih kazni se povećava. Mnogo manje ljudi koristi sigurnosne pojaseve. Mnogo više ljudi pravi prekršaje. Iz tog razloga i saobraćajna policija će u periodu kada bude letnji raspust od 15. juna do 31. augusta u celoj Srbiji pojačati kontrolu i radit će kontrole iz drugih policijskih uprava, a sve u cilju kako bi vozače koji su u tranzitu, ljude koji su krenuli na odmor, da kažem,
uspela da promeni njihovo mišljenje i stavove. Da li će to biti da urade svesto i zbog novčane kazne, nama je manje bitno. Bitno je da sto manje ljudi strada na našim putevima. Ja bih samo dodao jednu stvar stručno, ako nije problem. Da bismo razrešili značaj zaštitnog pojasa. Mi to stalno pričamo, ali nije neodmet to ponovo čuti. Prilikom pada brzine od 60 na 0, dakle u tom trenutku imate, na vas deluje sila od 20G. Prosečan čovek koji ima, recimo, težinu oko 100 kg, u tom trenutku ima 2 tone. Dakle, vrlo je važno, posebno kada neko sedi pozadi, da se veže pozadi. Zašto? Pa obično se desi da strada vozač ili suvozač, zato što vas 2 tone gura od pozadi. Dete, kada ne vežete pozadi, prosečno ima negde oko 500 kg. I mi dođemo, vrlo često smo radili analize nezgoda gde dete je bukvalno katapultirano kroz vetrobransko staklo. Majka kaže, ja mogu da držim dete. Ne, vi ne možete da držite svoje dete pri dejstvu tih sila. Dakle, vrlo je važno vezati sigurnosni pojas. Vazdušni jastuk se otvara brzinom negde oko 300 km na čas. Ukoliko nije vezan sigurnosni pojas, vazdušni jastuk može ozbiljno da vas povredi. Dakle, on je isključivo delotvoran ako se koristi sa sigurnosnim pojasom. Dakle, to su neke činjenice, to je fizika koju ne možemo da varamo i da lažemo. I to je ono što moramo da znamo prilikom ulaska u automobil. To vam je 2 sekunde, zašto vam je teško da vežete sigurnosni pojas? Jeste. I to je nešto što nema veze ni sa kakvim zakonima. Ne. Koji mogu da se menjaju koliko god puta, ali opet i dalje ne postoji svest o tome da moram da vežem pojas da bih spasao život sebi ili onom ko sedi do mene ili iza mene. Već to radim da me ne bi gospodin Arsov sa svojim saobraćajnim policajcima zaustavljao, maltretirao i uzeo mi 10.000 dinara. Kako se to menja? Svešću, odnosno, gledajte ovako, kad su u pitanju mladi ljudi, dakle, kada su oni u pitanju, obrazovanje, i to se počinje od vrtića, to se počinje od izlaska iz porodilišta. Dakle, dete se vozi u bezbednosnom sedištu, dete kako raste, ono je naučeno, ono zna da je uvek vezano. Dolazi u vrtić, u vrtiću mu se priča o tome, ali gledajte, Suzana, kod nas postoji jedan ozbiljan problem vezan za saobraćajno obrazovanje. Kod nas je već godinama koncept da saobraćajno obrazovanje znači da vi decu učite saobraćajnim pravilima. I kad vi decu naučite šta znači koji saobraćajni znak i šta znači crveno, šta znači zeleno, vi ste decu obrazovali. To nije tačno. Da, ali dete vidi kako vozi mama, kako vozi tata, kako vozi ujka. Znate kako kaže Cane, kako kaže Cane iz Party Breakersa? On kaže, ne mogu nevaspitani da vaspitaju. E, o tome se radi. Dakle, vi očekujete, pri tome ne krivimo roditelje, ali roditelji su odrasli u sistemu gdje njima niko ništa u školi nije pričao o bezbednosti saobraćaja. Da su dolazili u autoškolu i gdje im je vrhunac znanja bio da krenu na uzbrdici pod ručnom kočicom. Je li tako? Je li to najvažnija stvar na vozačkom ispitu? Dakle, mi ne učimo decu opasnostima, ne učimo ih tome zašto je opasno da budu nevezani, zašto je opasno da noći uslovima smanjene vidljivosti ne budu dovoljno vidljivi u očevi, nego i samo učimo neka pravila. Ima li nekog vozača danas u Srbiji koji ne zna da je zabranjeno da vozi pod dejstvom alkohola? Pa svi to znaju. A pijenih koliko volite. Ima li nekog vozača koji ne zna da je pojas obavezan? Svi to znaju, ali ga navezuju. Dakle, mi moramo suštinski da promenimo taj koncept, da teramo vozača i decu da bubaju saobraćajne propise, da im u stvari otvorimo svest. Ovo što priča kolega Jeftić, i mi to već godinama pričamo o srednjoškolcima u Srbiji. Dakle, vi možete konceptom kažete ovako, obavezno je vezati pojas ako ne vežete 10.000, a možete i ovako. Vežite pojas, jer ukoliko ne vežete pojas pa udarite pri brzini od 60 km na čas u betonski stup, trpećete silu kao da padate sa petog sprata. O tome se radi. Mogu li da iskoristim ja priliku da sad pitam vaše mlade kolege? Ja sam čekala trenutak kad će neko malo njih da propite. Ko od vas vezuje pojas na zemlju, sedi što molim, neka digne ruku. Ajde iskreno. Iskreno. Ja ne vezam zato što nema. Također nema. Dobro, a kada sednete u automobil koji ima, da li ga vežete pozadi? Možete li mi reći zašto? Evo mikrofon, možemo da imamo mikrofon? Kolegi do vas. Davidu, da čujemo zašto ne. Pa, prvo ne vezam pojas zato što mislim da je to stvar, zato što mislim naučen da vezam pojas i razmišljam se zašto bih uopšte vezivao kad mislim da ako se nešto dogodi da će ja manje stradati nego vozač ili suvozač. A da li je to sebično, ako smijem da pitam, prema nekom drugom, ako vi poginete zbog nekog drugog i niste vezali pojas, a da ste imali pojas, preživali ste, da li je
možda sebično, ako dozvolite nekome da se svako jutro budi sa mišlju da je nekog ubio, samo zbog vaše hira, zato što niste hteli da vežete pojas? Pa ja verujem da jeste, ali da li trenutno ja razmišljam o tome, ne. I ne, ne, nikad mi nije to padalo na pamet. E, o tome se Suzana radi, dakle... Ali se radi još jednoj stvari, a to je da većina njih rekla da njihovi roditelji voze automobile te starosti, koji izne automobile, koji nemaju pojaseve. Dakle, mi pričamo i o tim građanima. Dakle, pričamo o mojoj koleginici koja mi je rekla o čemu radiš danas emisiju. Ja kažem, jo, molim te, proveri, dete mi je već 1,35 m, jel moramo mi da kupujemo sedište za dete, jer je čula da postoji novi zakon. Ja pitam, a zašto sada kupuje dete toliko već veliko? Zar vi već nemate? Pa ne, nemamo pozadi čime bismo vezali. Dakle, mi vozimo takve automobile. To je tužno, Suzana. Ajmo ovako. Od 1991. godine vi ne možete kupiti na teritoriji Europske unije vozilo koje nema pojaseve pozadi. A oni se davno već odavno. Znate ko nema pojaseve? Nemaju zastavina vozila, većina. Mada imate da nađete jugiće sa pojasevima pozadi Floride. Dakle, većina zastavnih vozila ih nema i neki istočno-evropski proizvođači. Desilo se čak 2009. 2010. da su neki renomirani proizvođači uspeli u Srbiju da uvezu neke jeftine modele bez pojaseva pozadi, ali generalno vi ne možete, znači već u Golfu dvojici imate pojas pozadi. Sa druge strane, ljudi koji nemaju pojaseve pozadi su na neki način sada srećni i zadovoljni. Jer, ne, nisu srećni nemaju... i zadovoljni. Ne, ja samo pokušam da mi budemo realni. Ali pričamo o jedan gde živimo, ili... kako ne pričamo živimo, o jedan ili 2% vozila. Izvinja se, Suzana, ajmo samo da se vratimo na ovo što je opet rekao kolega Jevtić. Ovdje pričamo o zakonima fizike. Ovdje ne pričamo ni o Nebojši Arsovu, ni o policiji, ni o zakonima, ni o strategiji. Pričamo o čistoj fizici. Pričamo o tome da svi mi hoćemo i volimo da živimo i svi mi volimo svoju decu. Dakle, ako udarite pri brzini od 60 km na čas u zid, trpećete silu kao da ste pali sa petog sprata. Ajmo sada da se vratimo na decu. Ne vezujete dete. Znači, vi ste spremni da vaše dete u slučaju sudara pogine. Vi ste spremni da u slučaju prevrtanja vaše dete bude katapultirano iz vozila. Vi ste srećni zbog toga što vozite juga, pa ne morate da vežete dete pozadi, jer pozadi nemate pojas. Grešite. Znači, suština jeste da moramo ljudima da dignemo svest da bezbedno ponašanje u saobraćaju nije potreba države, nije potreba neke birokratije, već je naša potreba. Ali ja ne mogu da se saglasim sa vama da je neko srećan da vozi juga zato što pozadi neće imati pojas da veže. Veriti mi jeste. Pa vozi ga zato što ne može da kupi skuplji automobil, svako bi volao. Vi možete da ugradite pojas u juga. Jugo ima fabrički predviđene mesta za ugradnju pojaseva zato što se proizvodio za zapadno tržište, jer znate, zapadnjaci izgleda malo više vole sebe i oni su tražili, kod njih ne možete da uvezete auto bez pojaseva, a Jugo koji se prodavao za Srbiju nije imao pojaseve pozadi. Ali kažem, suština je pobogu koliko košta detetov život. Ja pre neki dan vidim drugaricu vozi svoje dete bez pojasa, bez sedišta. Ja zovem, kažem, šta radiš to? Pa znaš, nije moj auto, uzela sam od zeta, pričam i neku priču. Ja kažem, dobro, samo da ti kažem, od 15. juna kreće pooštrena kontrola saobraćajne policije, a kazni do 120.000. Jao, hvala ti što si im rekao, evo sad ću da je vozim. Pa čekajte, pobogu, jel vi treba da volite vaše dete zbog kazna 120.000 ili zbog toga da vam dete ne bi stradalo? Nizak nivo svesti, Suzana, ali gledajte, nisu ni ti roditelji krivi. Nije ni ovaj kolega kriv što ne vezuje pojas. Znači, sistemski nemamo obrazovanje, pričamo samo pravila, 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 propisi, propisi, ali ne pričamo o tim realnim rizicima. Što bih ja vezao pojas ako mi on gužva košulju i smara me? Pa vezaću ga jedino ako mi objasnite da će nešto mnogo gore od izgužvane košulje da mi se dogodi. Zašto bih vozio 50, a ne 60? Pa zato što ćete mi objasniti da nešto mnogo loše može da mi se desi ako samo 10 na sat vozim brže nego što je to propisano. Dakle, morate ljudima da otvarate oči kada su u pitanju mladi, od malih nogu da ih podižete i da ih pravite svesnim učesnicima u saobraćaju. A za nas, koji smo već obrazovani i imamo hiljade kilometara za sebe, morate mnogo jake kampanje da sprovodite, bukvalno da gađate u mozak da biste nekome ko 30 godina vozi i 30 godina ne veže pojas, kaže, evo, ja ću sad posle 30 godina ipak da vežem pojas u pravosti. Suština je, mi vrlo često, Damir zna, Nebojša zna, postavimo suštinsko pitanje. Da li je bolje da vas zaustavi policajac ili bandera? Izaberite sami. Pitanje je onako smešno. Dakle, to sve jako puno košta. Jedan izgubljen ljudski život je između 350 i 700 hiljada evra košta u zemlji. To je vaše obrazovanje, neko ulaga u vaše zdravstvo. I taman vas je formirao da vas gurne u sistem da vratite ovoj zemlji
što zaslužuje, vi lepo izađete i poginete. I negde je suština da jednostavno niko nikoga ne mrzi ovde. Suština je da samo moramo promeniti svest i da ove stvari moramo kod sebe lično promeniti. Pa, nisam sigurna da ovim što ste sada rekli, gde ste sračunali koliko košta jedan život. Toliko da je košta? To neka... Pa jeste, verujem ja vama, ali nisam sigurna da je to poruka koja može nekom... Vi ste sad procenili koliko košta moj život i samo zato da ja ne zadužim državu, ne, ja bi trebalo da niste me razumeli. U duhovnom smislu ljudski život nema cenu i to je u redu. Cijelo društvo, svi trpimo zbog toga, svi kočimo negde zbog toga. Suzana, o čemu se radi, ako mogu da pomognem? Vas možda emotivno pogodi ako vam strada neko blizak. Ali ako čujete da je u Subotici ili u Pirotu neko poginuo, vas to možda će onako emotivno da dotakne na 2 minute i posle toga ćete zaboraviti. Ali gledajte, 579 poginulih i 21.300 povređenih. Sve nas dotiču, osim u emotivnom i u materijalnom smislu. Da se vratimo na onaj mit broj 1, a to je kaznama se puni budžet. 280 miliona evra su direktni i indirektni troškovi saobraćajnih nezgoda u 2016. godini. 280 miliona evra. A od kazni se slije negde oko 25 do 30 miliona evra. Dakle, samo troškovi lečenja 21.300 povređenih prevazilaze 30 miliona evra. Dakle, izvinjam se, ako vi smatrate da, recimo, taj što se skrše tamo ide u Pirotu, da to vas ne pogađa, razmišljate samo o tome da ti povređeni poginuli. Angažuju kapacitete zalihe krvi, bolničke posteljine, angažovanje operacijenih sala, lekara. Sudski procesi su u mnogome zahvaljujući tome. Dakle, kada vam smeta, čekate 3-4 meseca da vam se zakaže parnica, imajte u vidu da mnogo toga, odnosno da je sudija vrlo zauzet i zbog tih nekih sporova i saobraćajnih nezgoda. Dakle, to je nešto, osim što nas emotivno jako boli i materijalno nas i u svakom drugom smislu jako pogađa, tako da mi svi kao društvo imamo ozbiljen interes da saobraćaj bude bezbedniji. I kada vidite nekoga ko vozi, a nije vezao pojas, vi imate pravo da mu kažete: ko tebi daje pravo da ti to radiš, čovječe, veži pojas, zato što i meni stvaraš problem. Dakle, to u idealnim društvima gde postoji kultura dijaloga, imate pravo da nekom sugerišete. Pa evo, kolega Jeftić je baš juče isprobao kako izgleda ta kultura dijaloga. Negde se to svodi, da vam kažem, negde smo izgubili u zadnjih, ne znam ovo šta nam se sve dešava u ovih 25-30 godina, izgubili smo, saobraćaj vam je odlično ogledalo društva. Dakle, imate negde i povećanu agresiju na čuvena mikrosekunda u Srbiji, na zeleno svetlo. Jeste, doktori nauka se pretvaraju u uličare. Da vam kažem, ja sam juče sam prolazio i deda verovatno vodi unuče preko neobeleženog pesačkog prelaza. Ja sam, eto, onako sugerisao na jedan jako fin način. On je sa tolikom količinom... Vi ste vozili. Tako je, sa tolikom količinom agresije je odreagovao i čak udario mi po automobilu. Da vi shvatite da vi mu želite dobro. I jedan onako pozitivan input ka tome. Nemojte, deca pamte, deca gledaju šta mi radimo. Isto važi, evo vam Slavija, odličan primjer. Pre neko večer čovek gura bebu, nema više tu pešačkog prelaza. Pešački prelaz je pomeren. Da li je trebao ili nije, to je drugi par rukavica. Posred Slavije gura bebu. I onda su svi posle krivi. Od Donalda Trumpa pa do predsednika opštine, svi su krivi, samo on je kriv, jel te, jel mu je neko pomerio pešački prelaz 50 metara. Dobro, ali i taj pešački prelaz, da, jeste. Ali jeste drugi par rukavica, ali opet važan par rukavica, ali nije sad za ovu emisiju. Dakle, možemo mi samo sa tih pojaseva da pređemo na promile. I to je taj jedan deo koji se vezuje za zakon i gde su sada svi znaju koliko smeju da popiju čašica. Niko ne govori o tome, neću da pijem, nego je glavna stvar bila koliko se ova 0,2 promila do 0,5, što je 10.000, pa ovih od 5 do 0,8, što ide do 20.000. Pa to sve nekako kad bismo mogli da pretvorimo u čašice, da mi ipak znamo koliko možemo da popijemo. Dakle, kako se to menja, gospodine Arsov? Pa, nažalost, i kod mladih ljudi to jedino možemo edukacijom, da ljudi budu svesni, ali mora neko da im na primjerima pokaže šta znači kada popiju 1, 2 ili 10 čašica znači. U svakom slučaju, kod nas i zbog tradicije svega, dosta se konzumira alkohol i, nažalost, dosta se i vozi pod uticajem alkohola. Mi imamo ove godine, odnosno od donošenja izmene dopuna zakona, mesečno negde oko 100 lica koja su vozila pod uticajem alkohola preko 2 promila.
što je nerazumljivo. Znači, neko ko ima preko 2 promila nije sposoban ni da sedi, a kamoli da vozi automobil. U svakom slučaju, određen broj ljudi bi moralo sistemski da se leči, pošto su očigledno alkoholičari i imaju vozačku dozvolu. I jedan broj naših vozača, neko bi morao da im objasni i na primjerima da im pokaže šta to znači kad voze pod uticajem alkohola. Isto kao i pojas. Nisu svesni šta može da se desi sa njihovim životom. Znači, ne samo da unište svoj, već i tuđe život i tuđe porodice. Dakle, vi za... Dakle, te nove odredbe kažu 1,2 do 2 promila, to je 100 do 120 hiljada dinara, tako, ili 8 meseci zabrane 5 dana zatvora. Od 1,6 do 2, mislim da je. Dakle, prekršaj. Praktično vi možete... To je prekršaj, je li tako? Tako je, prekršaj. Dakle, kada udarite nekog kolima, povredite ga, a imali ste toliko, znači imali ste 2 promila, pa ste nekog osakatili. A onda on biva kažnjen za, to je onda krivična prijava, i onda prođe sa koliko. Da, to ste jako dobro primetili. Mi imamo jednu vrlo čudnu situaciju da možete prilično blaže da prođete ukoliko nekoga povredite prilikom protivpravnog ponašanja u saobraćaju, nego da vas uhvati policajac u rutinskoj kontroli. Dakle, činjenica je da po pravilu, kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa lakšim telesnim povredama, što jeste krivično delo, da tužilaštvo ponudi oportunitet, odnosno da platite u humanitarne svrhe određeni iznos, a kada su u pitanju saobraćajne nezgode sa teškim telesnim povredama, taj oportunitet je izuzetak, ali opet se primenjuje. Tako da, kada se zaključi oportunitet sa okrivljenim, on nema ni kazneni poene, nema ni oduzimanje vozačke dozvole i onda vrlo često imamo situaciju da bolje prolazi onaj koji je izazvao saobraćajnu nezgodu sa povređenim licem nego onaj koji je zatečen u rutinskoj kontroli. Međutim, imate opet sa druge strane i onu izreku koja naravno danas nije društveno prihvatljiva, a to je tuci dete pre nego što ti prolije mleko, jer kad prolije, onda je već kasno. Što se mene tiče, ja ne bih svakako smanjivao težinu prekršajnih kazni zbog toga što su u krivičnom postupku relativno blaže sankcije. Ali šta bi moralo da se menja? Dakle, ovo stvarno nije, evo se kažu, što se tiče... Pa, definitivno nije logično. Definitivno nije, ali ja se bojim da je prosto naš sistem prinuđen zbog ogromne količine posla koje postoji u javnim tužilaštvu. Međutim, sa druge strane, čini mi se da moramo da radimo malo i na obrazovanju, odnosno edukaciji tužilaca i sudija. Imali smo slučaj da je čovjek prilikom nasilničke vožnje izazvao saobraćajnu nezgodu koje je motociklista koji je tada imao 30 godina života ostao bez leve noge i sa jako problematičnom levom rukom, pritom je jedva ostao živ. I javni tužilac je gospođa ustala na završnom suđenju i rekla predlažem da se okrivljenom izrekne kazna uslovne, odnosno da se izrekne uslovna kazna zatvora i mera zabrane upravljanja vozilom u trajanju od 6 meseci. Onda je advokat oštećenog, usto je rekao, pobogu koleginice, pa da ga je policija zatekla u rutinskoj kontroli da pretiče kolonu preko neisprekidne linije, on bi dobio najmanje 8 meseci, bez ikakve nezgode. I onda je onako bila zbunjena jer uopšte nije bila informisana o tome. Dakle, tužilaštvo i sudovi moraju malo da pogledaju prekršajnu praksu, pa da shodno tome malo i izmene svoju važeću praksu. Što se tiče alkohola, ponovo bi da se vratim na ono što je fakat. 1 promil alkohola u najmanje će vam produžiti 1 sekundu vaše vreme reagovanja. Imate nešto što se zove opasna iznenadna situacija. Dakle, ona se u saobraćaju dešava bukvalno ovako. I većina ljudi uspe da uradi to. Pri brzini od 50 km na čas, vi u 1 sekundi prelazite skoro 15 metara, 13,9 metara. I sa 1 promilom alkohola, u najboljem slučaju ćete, odnosno najgorem, imati još 1 sekundu. To je još 15 metara. Dakle, to može da bude beba na pešačkom prelazu. To može da bude bilo šta. Pustite mašti na volju. Dakle, one naše neke, ja to zovem ribolovačke priče, znate, ja kad popijem, pa ja onda sam mnogo oprezniji. Ne, vi to mislite da ste oprezniji. Međutim, vaše reakcije, sve je to u totalno nekom drugom stanju. Kako su vam iskustva kad zaustavljate alkoholisane vozače? Pa, zavisi sve od vozača. Obično, većina vozača bude alkotestirano, posle toga se napiše zahtev, ukoliko ima 1 preko 2, idu na zadržavanje i većina, 99% vozača to prihvata. Uvek imamo i onaj
vozača koji odbija da se alkotestira, koja se buni, koja misli da može da upravlja, da je blizu svoje kuće, tako da... Ali imate prijeve, da, imate prijeve da je selektivna pravda, dakle da nekog znate pa ga propustite, jer eto tako. Kad je u pitanju merenje brzine i alkohola, to je nemoguć događaj. Zato što uređaj memoriše sva merenja i za svako merenje gde je utvrđen alkohol pasivno ili aktivno, mora da postoji i napisana prijava. Ako vaše kolege progledaju kroz prste, pa ne uđe se uopšte u taj sistem, dakle, šta onda s takvim policajcem saobraćajnim, ako ga ja, na primjer, prijavim? Ako će neko da ostane bez posla, on to uvek može da uradi. Dugujem pitanje, Lenka. Što se tiče probnih dozvola i alkohola u krvi, po novom zakonu 0% tolerancije na alkohol, što je faktički nemoguće s obzirom da i čak ako neku vrstu hrane unosim u organizam, to može da se registruje kao alkohol u krvi. Na primjer, koje hrane? Grožđe. Grožđe. Jeste probali da konzumirate grožđe pa da se alkotestirate? Ja sam u autoškoli, meni su rekli da je postojalo više slučajeva da su ljudi dobijali prijeve zbog toga. Pa šta će sve da smisle? Voleo bi da vidim ko je taj pojeo i koliko grožđa i da alkotestiramo da ima više od 0,3. Sad ste u sezoni, grožđe, šljive. Tako da. Dakle, da. Znači, ajde. Stvarno može da se desi da neko plati kaznu. Ajde sa šalu na stranu, dakle, da li... Ne može da se desi. Svako ko nije konzumirao alkohol, ne može da ima alkohol. Mislim da negde mi tražimo sve te neke priče kao i za pojas. Šta ako upadnem u more s automobilom, imam pojas? Dakle, dajete neke promile nekih mogućnosti da se nešto desi i onda se uhvatimo svi za taj slučaj i onda to razvijamo onako negde do besvesti. Jel postoje bilo kakva, vi ste doktor nauka? Dakle, najmlađi u Evropi kad je reč o ovoj oblasti kojom se bavite. Dakle, jel vi znate za bilo koji slučaj u svetu koji potvrđuje ovo pravilo? Ja stručno to nisam nigde, stručno nisam našao nigde nikakvo istraživanje, verovatno postoji, ali to bi trebalo sa nekim koje medicinske struke da potvrdi to pravilo. Što se nas tiče, negde za motocikl i za putnika na motociklu je svakako nula, imajući u vidu rizike upravljanja. Ono što je negde možda bi bilo dobro da skrenemo malo temu i na neke pozitivne stvari i samih motocikala, upotrebe motocikla i svih nekih dobrih stvari o kojima sada pričam. I hoćemo. Ja bih samo volila da prvo razjasnimo koje su opasnosti, šta mora tu da se menja osim zakona. Jovana, dugujem. Da, pa htela sam pitam, pošto svi smo nekad bili svedoci na nekim okupljenjima, da gosti kažu ajde jedna čašica ili jedno pivo, onda posle pijem samo sok ili vodu. A tipa, ne znam, ne bi to da li vozio od Beograda do Mladenovca ili od Beograda do neke duže relacije, pa me onda zanima da li ta jedna čašica ili to jedno pivo dozvoljeno ili nikako nije dozvoljeno ako ćemo posle definitivno sesti za auto. Jedna čašica, tako je čovjek. Pa možda je bolje da ste preformulisali pitanje, da li ta jedna čašica utiče na bezbednu vožnju ili ne? Pa da, zato što kao jedna čašica je posle mi donesi kiselu i sok. Koleginice, shvatite, nije suština u formi, nije suština da li je dozvoljeno ili ne, nego suština je da li je bezbedno ili nije bezbedno. Pa upravo to ja pitam. Vidite ovako, do 2009. godine dečija sedišta uopšte nisu bila obavezna. A imali ste puno roditelja koji su prevozili decu u dečijem sedištu jer ih ne zanima šta piše u zakonu, nego ih zanima da njihovo dete bude bezbedno. Ne treba vas da zanima da li je jedna čašica dozvoljena ili nije, nego treba da vas zanima da li ta dozvoljena čašica utiče na vozača u smislu dužine reakcije, u smislu opažanja, u smislu samokontrole, samopouzdanja i ostalo. Ja ne znam ni za jedno istraživanje i ne znam ni jednog stručnjaka iz te oblasti koji će vam reći da alkohol utiče dobro za vozačke sposobnosti. Dakle, svaka količina alkohola utiče negativno, pitanje je samo koliko i tačno na šta. Što raste količina alkohola, to se povećava i ta negativna dejstva. Tako da, molim vas, znači, batalite tu jednu čašicu, možete da pitate eventualno, odnosno, bilo bi dobro pitanje koliko treba da se taj alkohol koji popijemo kroz jednu čašicu razgradi i da ga više nema. To je super da znate ako planirate da ostanete na slavi 3 sata, pa da li možete da popijete tu jednu čašicu? Može. Može, zato što ta čašica trebala definitivno da se, odnosno daje alkohol da se eliminiše, ali molim vas, shvatite, nije suština zakon i kako izigrati zakon i kako naći rupu u zakonu, nego kako da mi do kuće stignemo, a da ne poginemo ili da mi nikoga ne ubijemo.
kaže, dakle, jedna od izmena zakona, pominje se član 134 zakona, vi mi ispravite ako grešim, zabranjeno postavljati predmete koji zaslepljuju učesnike u saobraćaju ili odvraćaju njihovu pažnju u meri u kojoj može biti opasna za bezbednost saobraćaja. Dakle, to, na primjer, nije onaj krst na ulazu u Kragujevac, pretpostavljam, mada odvraća pažnju, ali smatraju profesori saobraćajnog fakulteta da, na primjer, fontana na Slaviji, ta muzička koja tako šljašti, blešti, i tekako baš odgovara odredbama, dakle, ovog što ja sad navodim. Kada su putevi i ulice u pitanju, nadležni za nadzor nad stanjem puteva, signalizacije je ministarstvo nadležno za poslove saobraćaja, odnosno lokalna samouprava. Tako, u svakom slučaju, ja verujem da su oni i uradili nadzor, da su utvrdili da li to ima uticaj ili ne. Ako ne, može se njima obratiti da i urade nadzor ako to do sada nisu uradili. A ne znam kakva su vaše iskustva. Recimo, profesor Vujanić, ako možemo da pogledamo i njegov citat, dakle, kako on kaže, neko je želeo da napravi lepo rješenje koje jeste lepo, ali nije bezbedno. Praktičan savjet za vozače bi bio da voze što dalje od fontane i da paze da ne udare neko ko gleda u nju. Ne znam koje su rješenje smislili, to nije oblast kojom ja treba da se bavim, a evo kažete ni vi, ali je moje da napomenem da voda na kolovozu nikako nije dobra i da to treba sprečiti. Dakle, ta fontana je velika, te bih ja rekla da je i problem veliki, pa kako se kolege vaše snalaze? Pa, što se tiče saobraćajne policije, mi nemamo nekih problema na Slavi, niti je nešto sad povećan broj nezgoda, baš naprotiv, broj saobraćajnih nezgoda na Slavi je smanjen. Tako da, po pitanju bezbednosti, da kažem, samo rešenje kružnog toka trenutno ne utiče. Na neki duži vremenski period možemo da raspravimo da li se bezbednost saobraćaja smanjila ili povećala. A onima koji o tome treba da odlučuju, šta biste vi preporučili iz iskustva? Dakle, da li je profesor u pravu? Pa ne bi, stvarno, da komentarišem. Profesor, postoje profesori i u penziji, tako da... Pa mu malo opada pažnja. Ali vi ste vi bivši student? Da, profesor je bio moj mentor. Jel vi smete da kažete? Pa naravno da ne smete, ali bi ja ovo preformulisao možda i na drugi način. Imate gomilu naselja u Srbiji u kojima nemate trotoar. I evo, negde imali smo skoro onu nezgodu u Stepovcu gde jednostavno nemate osnovu, a prema zakonu o bezbednosti saobraćaja upravljač puta je dužan da kroz naselje izgradi trotoar. Dakle, imamo mnogo veće probleme tog tipa koji su osnovni od toga da li fontana utiče ili ne utiče. Dakle, imate problem, tamo vam je škola, nemate osvetljenje. Dakle, moramo puno raditi na saobraćajnoj infrastrukturi. Evo vam primer motociklista. Pre neku nedelju smo se vozili Avalski put. Dakle, Avalski put u nebrojanom broju krivina imate u nekom momentu neko je prosto šoder. I sad, njemu to ne izgleda kao veliki problem. Vi kada sa motociklom u tom momentu prođete tuda, pa gotovo siguran je pad. I to vuče onda sa sobom sve te neke stvari. Dakle, upravljač puta, po mom mišljenju, mora da preuzme mnogo veću odgovornost. Dakle, recimo, imamo jedan primjer Italije. Mi smo skoro sa njima nešto sarađivali tamo. Dakle, sve je prilagođeno takozvani opraštajući putevi. Tome, kada vi padnete sa motociklom, ne da sletite u ambis dole sa avale negde, jer ljudi nemaju gde da, realno ova zemlja nema stazu gde možete da vozite i tu vrstu motocikala, sportskih motocikala koji ima puno, pa padnete i jednostavno su te povrede, to je takva politrauma da ne možete da shvatite kako to izgleda. Dakle, moramo puno prilagođavati put i upravljači puta moraju da snose mnogo veću odgovornost za takve neke stvari. Dakle, vi ste sad otvorili niz problema i o tome ćemo da razgovaramo nakon reklame. Gledate odgovor, dakle, vi ste praktično otvorili to jedno važno pitanje, dakle, mi imamo zakon, mi menjamo, dakle, a kakvi su nam putevi? Dakle, da li ono što stoji kao rešenje u zakonu
zaista odgovara realnosti kad se pogleda naša infrastruktura? Od koga da krenem? Evo, to vas. Odgovornost. Postavlja se pitanje da li su samo vozači odgovorni, da li su samo pešaci odgovorni za to što nam se dešava u saobraćaju ili možda imamo i još nekoga, kao što su, na primjer, upravljači puta, odnosno oni koji održavaju puteve. Mi smo zvanično do pre par godina imali to da praktično niko nije poginuo u Srbiji zbog toga što put nije bio u propisnom stanju. Međutim, sada se malo ta statistika menja od kada se promenuje i način evidentiranja. U svakom slučaju, imamo problem što, mislim, ta se svest menja kod putara i oni su zaista sve bolji, trude se da budu što bolji. Međutim, prosto u nekim segmentima tu vlada ozbiljan je vašluk. Kada pričamo o putima, naše ljudi obično misle na kvalitet one podloge i ukoliko je neravna ili ukoliko postoje rupe, to je za njih problem. Nije samo to problem. Mnogo veći problem je nedostatak odgovarajuće saobraćajne signalizacije, odnosno loša regulacija saobraćaja, problem je nepostojanje opreme koje treba da ublaži posledice saobraćajne nezgode, a imamo i ozbiljne sistemske probleme kao što je slučaj sa petljom Orlovača koja je izgrađena, dakle, projektovana i izgrađena kao jedna nebezbedna saobraćajnica, gde je već drugi dan po puštanju saobraćaja došlo do saobraćajne nezgode sa smrtnom posledicom. Dakle, da li putevi mogu da nam budu mnogo bolji? Mogli bi, ali sa druge strane, putari bi morali da budu odgovorni. Ili, ajde da probam da ispričam to na prosti način. Vi dobijete sad određene sredstva od države da održavate neki put. I sad, neki procenat ćete upotrebiti za asfalt, neki za košenje trave, neki za pranje znakova i sad nešto toga treba da date za bezbednost. Šta god da se desi na toj deonici, vi znate da nećete odgovarati jer će vozaču da se napiše krivična prijava za neprilagođenu brzinu i što biste vi onda izdvajali sredstva da unapredite bezbednost tog puta. Međutim, ako bi se tu malo praksa promenila, pa krivična prijava ne bude podnesena protiv vozača za neprilagođenu brzinu, nego za ono koje je odgovorno za održavanje puta, e onda bi, znate, malo se tu promenilo mišljenje i onda bi krenulo da se mnogo više ulaže. Pri tome, Suzana, vrlo bitna stvar, ne radi se tu samo o finansijama. Vi imate raskrsnicu u Beogradu, gde već godinama, ja mislim da se tu radi o nekom inatu, dakle da to već nije stvar javašluka, nego da se tu bukvalno pokazuje neka osionost inat. Dakle, imate raskrsnicu u Beogradu, kod Gradskog zavoda za hitnu pomoć, gde vozač koji nije iz Beograda, koji ne poznaje lokalne saobraćajne prilike, može bez ikakvih problema, bez ikakve opomene, bez ikakve regulacije da uđe u suprotan smer autoputa. I to već godinama. I o tome smo pričali na televiziji sa nacionalnim frekvencijama i o tome se pisalo u novinama. Idete tamo, znači najsvežije što je bilo u medijima pre 15 dana, tamo je i dalje identična situacija. Ko to tera inat i ko se to igra sa životima? Pitam se, Suzana, samo šta će se dogoditi ukoliko to neko uđe u suprotan smer i dođe do smrtne saobraćajne nezgode. Dakle, da li taj koji je odgovoran će ići u zatvor? Znači, to lice koje sebi dozvoljava da 5 godina bude neobeležen ulaz na autoput, da li će otići 10 godina u zatvor ili će se pisati krivična prijava onome čovjeku koji nema pojma, koji je prvi put došao u Beograd? Dakle, imamo ozbiljan problem sa putem. To vjerojatno nije jedini slučaj. Do 2009. godine nadzor na stanje puta i saobraćajne signalizacije je bilo u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Od 2009. godine i u nadležnosti Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Kad sam videla vaš osmeh, znala sam da nije u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, ali ako znate, to stalno nije to u moje nadležnosti, nije to moja kancelarija, idite na onaj drugi šalter, ali ako znate da postoji ovakav problem, da li mora da se čeka stvarno to u čijoj je to nadležnosti? A jel mislite da mi možemo da radimo van naših ovlašćenja? Pa ne znam, vi prijavite nekome, kažete taj nadležni, kaže nekom drugom i to dođe do onog ko to treba znači. Pa ne mora to da prijavi Ministarstvo unutrašnjih poslova. To može svako od vas da prijavi Ministarstvu i oni mogu da reaguju po tom. Sve nepravilnosti koje saobraćajna patrola i Ministarstvo unutrašnjih poslova primeti, svakako da i to prijavi, sačini službenu belešku i dostavi nadležnom ministarstvu. Da li je Ministarstvo građevinarstva ili neko drugo ministarstvo, u svakom slučaju sve mi to i radimo i prijavljamo. Ali mi ne možemo da utičemo na to da li će neko po našoj prijavi i da postupi i da to ispravi. Sad kad pričamo o toj infrastrukturi, malo pre smo i tokom reklama govorili o tome, dakle, evo sad ima ovo pominjao Aleksa u anketiranju vozača 130 na autoputu i vi sad imate 130 kad dolazite iz Hrvatske, onda pređete Batrovce i onda vi krenite 130 po onakvom putu kakav je
ulaz u Srbiju. Dakle, ko o takvim stvarima treba da vodi računa kada piše ovakav zakon? Kada je u stvari određivanje ograničenja brzine. Opšte ograničenje brzine na autoputu je 130, na putu van naselja je 80. Ne znači da će saobraćajnim znakom i biti dozvoljeno na svim deonicama 130, kao što svi znate da na svim deonicama van naselja nije dozvoljena brzina 80. U zavisnosti od stanja puta, od konstrukcije puta, kako je put projektovan, na pojedinim delovima autoputa i dalje će biti brzina 120, bit će brzina 100 ili 80. Mi imamo primjer kroz Beograd ili kod Ražnja gdje je brzina ograničena 80 km na sat. Ne znači da će nikada tu biti podignuto jer prosto je put projektovan za tu brzinu i ne može da bude veće ograničenje. Pa nekako je napravljeno, dakle, kad god se o zakonu pričalo, sad glavna stvar je, sad možemo vozimo 130, dakle, sad je to, i ostaje to pitanje, dakle, da u stvari nisu zamenjeni saobraćajna signalizacija, dakle, znakovi nisu zamenjeni, stoje i dalje ograničenja 120. Na određenim delovima da, na određenima ne. A zamenjeno je? Dakle, sada može da postoji... Negde je zamenjeno, negde će biti zamenjeno, a na nekim delovima neće nikada da se zamene, ostaće ograničenje... Mene zanimaju ti kojima će biti zamenjeno. Znači, direktor puteva davao rok, mjesec i po dana, to je davno prošlo, zato me sad zanima kako je stanje. Ja mislim da nije davno prošlo, da je on to rekao pre nedelju dana. U svakom slučaju, projekat, koliko znam, je pri kraju i veoma brzo ovih dana će, opet kažem, na deonicama gde je samo... To će biti izvodljivo, bit će zamijenjeni znakovi na 130 i ministarstvo... Ili imate uvid u to kad? Veoma brzo, po njihovim informacijima će to desiti možda već ovih dana, bit će ograničenje tamo gde to put dozvoljava 130, kažem, tamo gde ne dozvoljava, ostaće 120, 100 ili čak 80 km na sat. Negde imam dosta iskustva i u tom delu. Šta je suštinski? Imate, recimo... Po dosta lokalnih zajednica u Srbiji, jednostavno mi još uvek u 2018. baratamo sa dve stvari, ležeći policajac i znak. Mi smo bili, mislim, ovo kažem u najboljoj nameri. Zašto? Mi smo bili sada u nekoj prošle godine poseti Poljskoj. Dakle, nije autoput samo asfalt. Oni u jednom trenutku imaju 26 helikoptera koji mogu da dignu u slučaju bilo kakve saobraćajne nezgode. Vozili ste se. Dakle, mi negde moramo da uhvatimo taj korak sa svetom. Vi imate ljude u lokalnim zajednicama gde nema štampač, jedan da vam pošalje papir. Dakle, moramo malo i u tom delu dosta raditi. Ljudi su malo i demotivisani i tako dalje, ali suština je da moramo da shvatimo značaj i puta i značaj struke u tom delu, na kraju krajeva. I onda će negde, čini mi se, stvari početi da se dižu na viši nivo. Izvinite, samo sekund. Dakle, sad kad pričate o ome, dakle, imali smo prethodnih dana taj slučaj, stalno se pričalo o drumskim razbojnicima, presretračima. Jedan je uhapšen, je li tako? Dakle, ili imate velike probleme kada je reč o tim presretračima? Pa, kad je upitala na presretrače, dosta nije bilo nekih velikih broja slučajeva. Bilo je par slučajeva da smo dobili informaciju da se to desilo, ali ne i konkretnu prijavu da je to stvarno urađeno. Ono što se pojavilo na društvene mreže, ministarstvo je odmah odreagovalo. To je taj Q7. Ovaj čovjek koji je uhapšen, koji je vozio Q7. Koliko ja znam, do sada još uvijek niko nije zvanično prijavio da je njemu posle to bavi uprava kriminalističke policije. U svakom slučaju, ako je neko osjećen, čovjek će sigurno zato biti i procesuiran, ali do sad nekih bitnih i većih prijava nismo imali. A šta da rade ako pretpostave da je u pitanju neko ko se lažno predstavlja kao... Pa evo, ukoliko se radi o saobraćajnoj policiji, svi pripadnici saobraćajne policije moraju biti u uniformi, moraju da imaju svoje prezime i broj službene legitimacije. Kod sebe trebaju da imaju svoju službenu legitimaciju. Kad se radi o vozilama bez obeležja, oni zaustavljaju vozila tako što obiđu vozilo, podignu natpis policija, pratite nas, i to urade na nekom bezbednom mestu. To su obično ili odmarališta ili benzinske pumpe tamo gde ne ugrožavaju bezbednost ni vozila koje kontrolišu, ni ostalih učesnika u saobraćaju. U svakom slučaju, ako vas zaustavi neko i iz vozila izađe neko ko nije u svojoj uniformi, svakako da to nije pripadnik ministarstva unutrašnjih poslova. A kažu da je ovaj koji je uhapšen, znači da kod njega je pronađeno pet legitimacija koje sad interpretacije podsjećaju
policijske. Dakle, vi stvarno morate budete ozbiljan stručnik da prepoznate da li je to saobraćajni policajac. Ali uniformu, svakako nemate problema da prepoznate, a on nije bio u standardnoj uniformi, nosio je neka civilna odela, tako da još jednom, naša vozila bez obeležja voze, upravljaju i kontrolišu pripadnici saobraćajne policije koji su u standardnoj uniformi. Ja sam videla, Damire, i vaš savet. Ako postoji sumnja da pozovu dežurnu službu policije, daju registraciju i provere da li je to presretač, koliko to realno stvarno može da se uradi u takvoj situaciji? Recimo, ovaj koji je uhapšen, dakle, kod njega je policija pronašla 11 pištolja, 9 pušaka, te legitimacije, 15 noževa, 4 optička nišana, 2 elektrošokera i 3 dvogleda. Dakle, to je čovek koji očigledno u džepu ne nosi mentol bombone, a vi bi trebalo sada njega tu dodatno još da iziritirate ako vas zaustavi. Nisam sigurna da je da ta vrsta reakcije, da vas ja sad proverim, da pozovem policiju, da dobro. Pa gledajte, ako, mislim, zaista nisam stručnjak za reagovanje u takvim situacijama. Postavlja se pitanje generalno kako možete znati. Pa pozovete 192 i kažete mene zaustavilo vozilo to i to. Vama neće sigurno policajac reći kome pripada to vozilo, ali on može vrlo brzo doći u sistem i da vidi da li se radi o civilnom vozilu ili ne. Ukoliko vidi da se radi o civilnom vozilu, onda će vam, pretpostavljam, policajac dati instrukcije kako da se ponašate, šta da radite i da odmah pošalje ekipu ka vama koja će da reaguje. Međutim, ukoliko imate problem sa nekim koji je zaista opasan, ja ne znam kakav savjet dati zaista, ali u svakom slučaju... Da, ostaje samo pitanje, da li ovi ostali su ovako opremljeni? Ti, kako ih zovu, drumski razbojnici? Pa ja stvarno ne znam da postoje. Pa evo, jedan je uhapšen. Ali to je jedini slučaj koji se prošlog vikenda pojavio na društvenim mrežama. Kaže, mi nismo imali prijave te vrste, ali ja ne znam da uopšte postoje prijave, da postoje. Postoje razni prevaranti koji... zlatom ili nekim drugim način varaju ljude da su ostali bez novca, ali ne i kao pripadnici saobraćajne policije. Znači, uopšte ne znam da je u skorijoj ili dužoj prošlosti bilo ovakvih slučajeva kod nas na putu. Dugujem pitanje nekom. Pa koliko je patrola pored puta zaista efikasna, obzirom da imamo onu aplikaciju sad koja se pojavila, koja tačno pokazuje gde je patrola, imamo ono blicanje kada mi vozač ide u suprotnom smeru, on mi blica, ja znam da je patrola tu samo uspori. Pa, a poenta jeste tome ne da se svi vozači kazne, nego da svi vozači tamo gde postoji razlog da se smanji brzina i smanji brzinu. Tako u svakom slučaju, patrola koja stoji na nekom mestu gde stvarno postoji opravdan razlog da se tu smanji brzina, iako većina vozača uspori, mi smo naš efekat i ostvarili. I onda kad prođe patrolu, on nastavi onako kako ako, je vozio. Ako ste sigurni da posle toga nemate još jednu patrolu. I vraćamo se na svest. Opet vraćamo svest. Se na obrazovanje. Što to radite? Kome teramo inak? Sami sebi. Ja bih se samo vratila na te mitove o kojima je gospodin Okanović pričao. Jedan od njih je da se ne zaustavljaju crni džipovi. Vi kažete da su to mitovi, a moje iskustvo je tako da se stvarno, ako ćete da zaustavite, prećete da zaustavite neko ko vozi neki manji ili jeftiniji automobil nego džip. Džipovi se parkiraju gde stignu. Nikad se tu uvek se pitao, pak ne znam ja čiji je, koji je, kako se rešava to? Pogledajte, izvinjam se samo, pa pogledajte koliko imate članaka o takozvanim poznatim ličnostima sa estrade koji su uhapšeni sa XY promila i ostalo, a svi su vozili neka prilično skupa vozila, džipove, sportske automobile i ostalo. Pa postavlja se pitanje, ako se skupi automobili ne zaustavljaju, otkud onda da te poznate pevačice, starlete i ostali odu u zatvor? I sve ostalo. Tako da mislim da je to ipak mit. A sad, ja mislim da je generalno problem našeg društva što mi malo drugačije doživljamo od džipove. Ono što je rekao kolega Eftić, ona milisekunda kad se upali zeleno svetlo. Ukoliko ste u jugu ili u recimo nekom malom automobilu, sigurno će u roku od jedne milisekunde da vam trube svi kad se upali zeleno svetlo na semaforu, ali ukoliko ste u crnom džipu, može da prođe i po 10 sekundi, niko vam neće trubiti od pozadi. Dakle, nije problem kako policija reaguje prema džipovima i skupim automobilima, nego kako mi, kao građani, odnosno kao vozači, reagujemo prema njima. Ja bih hteo samo da se osvrnem na još jednu stvar. Suština je u prevenciji. Dakle, mi negde ne bi trebalo više da učimo na najteži mogući način. Da se desi nezgoda, pa da svi negde pišemo neku senzaciju i tako dalje. U bezbednosti saobraćaja na jedan uloženi evro se vraća najmanje 26. Dakle, suština je ulagati u prevenciju, u znanje. Ajmo da učimo iz ovih grešaka što smo imali do sada. Iz ovih
579 poginulih, gde je svaka deveta nezgoda sa učešćem motocikliste. Ajmo da svi zajedno probamo da negde to smanjimo. Zakon ne poznaje reč izvini. Svi smo negde nervozni u saobraćaju. Zakon ne poznaje reč hvala. Pa negde se to izgubilo. Ajde, okej, neko je pogrešio. Zašto morate odmah da se svađate, da skačete, da ne znam kakve predmete iz automobila vadite, pretite jedni drugima, ali to je definitivno fakat kod nas. Hvala, izvini, idemo dalje. I negde, ako mi sami sebi ne pomognemo, niko na ovom svetu nama neće moći da pomogne. I evo samo za vas, za kraj da pitam, dobro, to hvala, izvini, s naše strane, ali i sa strane saobraćajne policije koja nas zaustavlja, neretko ne persiraju ljudima koje zaustave. Nije važno da li ih poznaju ili ne. Svakako, to je, da kažem, veliki propust u radu saobraćajne policije. Mi u narednom periodu i planiramo da radimo na edukaciji saobraćajne policije, ali pokušamo i da saobraćajnu policiju skinemo sa vrha najkorumpiranijih službenika u državi. Već sad smo krenuli projekat gde će saobraćajna policija na autoputu biti opremljena kamerama koji će biti na uniformama. U toku naredne godine planiramo da kompletno saobraćajnu policiju na autoputu kroz našu zemlju opremimo kamerama i svaki takvi propusti gde budu audio-video dokumentovani da su saobraćajni policajci prekršili, ali s druge strane i vozači, sigurno ćemo sankcionisati. Ne postoji način da mi možemo trenutno da utičemo na sve njih. Oni su i prošli obuke i učeni su da se na pravilan način i obraćaju i postoji pravilnik o njihovom ponašanju. Ali ćete biti rigorozni? Svakako i, kažem, u narednom periodu je naša želja da saobraćajna policija ne bude više na vrhu te liste najkorumpiranijih službi. Pa evo, ja želim da vam se to i ostvari, nadam se da hoće. Hvala vam veliko što ste bili moji gosti. Hvala kolegama. Mi se vidimo naredne nedelje u isto vreme. Doviđenja.